COVID-19 je promenio naše živote na prethodno nezamisliv način. Apelujem na sve sunarodnike Srbe I sugrađane u Čikagu da se vakcinišemo. Vakcinacija će nam dozvoliti da ojačamo našu zajednicu kroz živa okupljanja u proslavama naše tradicije I kulturnog dobra, kao I da bezbedno putujemo ka našim voljenima koji su blizu ili daleko. Tako ćemo svi zajedno imati sigurnost koja nam je potrebna da nesmetano brinemo o našim porodicama ovde u Americi, kao I kući u Srbiji. Na letos, vreme je da se vratimo našim voljenima I da im pokažemo koliko su nam nedostajali. Znajte da svaki od nas ima jednaku šansu za taj korak kada se vakcinišemo. Besplatno I bez obzira na naš imigracioni status ili zdravstveno osiguranje. Rezervišite svoju besplatnu vakcinu na chicago.gov/covidvax ili pozovite 312-746-4835. Hrabro napred, Chicago.